Voz za Niš. Tog toplog avgustovskog jutra 1884. godine svi stanovnici Beograda bili su veoma uzbuđeni i brzim korakom žurili su prema železničkoj stanici. Stari, mladi, bogati, siromašni, učeni i nepismeni, svi su željno iščekivali da prvi vozovi u Srbiji, negde oko 8:25, iz Beograda krenu za Niš. U blizini Save, ispred nove velike zgrade železničke stanice, okupilo se mnogo sveta. Sve je bilo okićeno, vijorile su se zastave, orkestar je svirao himnu Srbije, a sa beogradske tvrđave u znak slavlja pucali su topovi. Mnogi su upravo tog jutra prvi put u životu videli vozove, prugu i perone. Do tada u Beogradu je o železnici tek ponešto znao samo onaj malo bogatiji svet, što je zbog posla i trgovine putovao Evropom. Drugi su slušali priče, sanjarili o vozovima, kao što mi danas sanjarimo o raketama i svemiru, ali velike, bučne lokomotive koje vuku silne vagone još nisu imali prilike da vide. Nije imao prilike da ih vidi ni Vasilije, jedan radoznali sedmogodišnjak sa Kosančićevog venca. I on je, kao i ostali, tog jutra požurio da vidi ovo novo beogradsko čudo. Ali Vasilije je imao još jedan plan. Da se ukrca krišom na voz i njime stigne na južni pol, ne bi li proverio da li ljudi tamo stvarno vise sa zemlje okrenuti na glavačke. O tome mu je pričala njegova baba Stana. Uzela bi u ruke neku krpanu loptu i počela da mu objašnjava. Vaso, sine, vidiš, ako mi stojimo uspravno ovde gore na zemlji, onda oni sa druge strane planete vise na opačke. Njih sigurno često boli glava. Imali smo sreće da se rodimo u Beogradu. Da kojim slučajem živimo na južnom polu, sve bi nam stvari ispadale iz džepova. Pu, daleko bilo. Kad bi Vasin tata čuo ove reči, ljutio bi se na svoju majku, baba Stanu. Nemoj, majko, dete, da učiš pogrešno. Ne šetaju oni tamo okrenuti na glavačke i ne boli ih glava. Njima je tamo kao i nama, ovde, u Beogradu. Vasa nije bio siguran kome da veruje. Neko od njih dvoje nije bio u pravu, a Vasa je morao da proveri ko. Čuo je od nekih gospođa iz komšiluka da prvi vozovi u Srbiji idu čak do Niša i putovaće skoro čitav dan. Taj Niš mora da je negde blizu južnog pola, čim se toliko putuje, zaključio je Vasa. Stavio je u džep nekoliko kockica šećera, za svaki slučaj ako ogladni, i spremno pošao u svoju naučnu ekspediciju. Od silne buke i sveta kontrolor na železničkoj stanici nije primetio Vasu kada mu se provukao iza leđa. Popeo se uz visoke stepenice i ušao u voz. Dečak nije imao kartu, pa je, u strahu da ga kontrolor ne vidi, žurno prošao kroz nekoliko vagona i smestio se u kupe na samom kraju voza. Sačekao je nekoliko minuta, a potom se začulo glasno Točkovi su počeli da se okreću i voz je krenuo. Muzika je svirala, ljudi su mahali, a Vasa je bio toliko uzbuđen da je jedva disao. Uživao je dečak u ovim zvucima neko vreme, stalno razmišljajući o tome kako će videti južni pol. Zabrinuo se samo što nije poneo neki džemper, pošto se setio priča kako je na tom polu veoma hladno. Ali sada nije mogao natrag.
Posle mnogo sati putovanja, negde kod Aleksinca, voz je počeo da usporava. Zvuk lokomotive je utihnuo, točkovi su se sve slabije okretali i konačno voz je stao. Bilo je jasno da nešto nije u redu. Ubrzo se čuo žamor iz svih vagona dok je kontrolor odlučno prolazio vozom i vikao: "Ništa nemojte brinuti, samo koji sekundi nastavljamo putovanje." Međutim, vreme je prolazilo. Ljudi su nestrpljivo cupkali u svojim kupeima, a potom počeli da izlaze iz voza da se raspitaju i vide o čemu se radi. A o čemu se radilo, nećete verovati. Nasred pruge, bez gazde i sedla, sa dugačkim ušima, stajalo je magare. Nezainteresovano je gledalo levo i desno, gore i dole, ali svima je bilo jasno da ga ni voz, ni silni ljudi uopšte nisu uznemirili. Kad ga je Vasa ugledao, neki čovek u uniformi gurao ga je u očiglednoj želji da ga pomeri sa šina, ali ništa. Stajalo je magare kao da mu je neko kopita za zemlju zalepio. Ni za 1 centimetar nije se pomerilo. Jedan za drugim ređali su se potom sve jači i silniji. Vukli ga za uši, lupali po guzi, vikali na njega. Čak mu je jedna gospođa ljubaznim glasom objašnjavala kako nije lepo da stoji nasred pruge i da bi trebalo da se skloni da bi mogli da nastave svoje putovanje. Ali magare opet ništa. Stajalo je uporno na istom mestu u svojoj tvrdoglavosti i nezainteresovanosti. Posle skoro 2 sata bezuspešnih pokušaja, prišao je Vasa kondukteru rekavši: "Jel mogu, molim vas, ja da pokušam?" "Ti, jedan obični balavac, kako si mislio to da učiniš? Vidiš da ni starijima nije pošlo za rukom, a ne tebi," ljutito je odvratio kondukter. "Gubi mi se s očiju." Međutim, ove grube reči nisu promakle finoj gospođi koja je skočila da zaštiti Vasu. Sram da vas bude, vičete na dete. Pa zašto i on ne bi probao kad nikom drugom nije pošlo za rukom? Ajde, momak, probaj i ti, nikoga to neće da košta. Vasa je izvadio iz džepa onih nekoliko kockica šećera koje je poneo od kuće. Toliko je bio uzbuđen što ide na južni pol da je zaboravio da ih pojede. Ali ovo magare nije marilo ni za kakve polove, te je, čim je ugledalo kockice šećera u Vasinoj ruci, pošlo za njim. U nekoliko sekundi magare je pojelo slatke bele kocke, a onda, jednako nezainteresovano kao i do tad, otišlo na drugu stranu. Pruga je bila slobodna. Svi su bili ushićeni i aplaudirali našem Vasi. Voz je ponovo krenuo i negde oko 10 sati uveče konačno stigao u Niš. Uplašio se Vasa mraka, pa mu baš i nije bilo da pešači do južnog pola u te sitne sate. Video je da ovde u Nišu nije nimalo nagnutu stranu, tako da sigurno ni na polu ne bi visio na opačke. Jedino što mu je bilo čudno jeste to da je tako blizu pola, a da mu ni džemper ne treba. Prespavao je Vasa noć u vozu i sutradan se vratio za Beograd. Nekoliko godina kasnije saznao je Vasa da bi od Niša do južnog pola moralo još mnogo da se putuje. A čak nema ni pruge, ni vozova koji bi ga do tamo odvezli. Morao bi da se bori sa talasima, vetrovima, morima i okeanima, a Vasa je zavoleo vozove. Zato i danas po čitavoj Evropi njima putuje. Kažu da su ga pre nekoliko dana videli u gradu Bordeaux u Francuskoj. Ispod miške nosi kutiju sa kockama šećera,
za svaki slučaj. I naglas razmišlja, zašto ikoga na svetu uopšte boli glava?